Započeti radovi predstavljaju najzahtevniji i najsloženiji deo izgradnje gasnog interkonektora Srbija-Bugarska. Dinamika radova do sada je bila zadovoljavajuća i obećava završetak izgradnje na jesen, kao što je i planirano. Mi smo skoro na 40% izvedenih radova, znači napredujemo i brže od onoga što smo planirali, što je jako bitno i da nastavimo tim tempom da bi završili radove na vreme. Takođe smo, što se tiče isporučenih cevi, na nekih 90%, 100 km cevi je isporučeno od 109 km koliko je gasovo dugačak kroz našu zemlju. Planirani kapacitet interkonektora je 1,8 milijardi kubnih metara prirodnog gasa godišnje, a povezivanje gasnih mreža između Srbije i Bugarske omogućiće našoj zemlji sigurnije i stabilnije snabdevanje iz različitih sistema, posebno iz Azerbejdžana i Grčke. Više od polovine ukupne vrednosti investicije obezbedila je Evropska unija. Evropska unija je za realizaciju ovog projekta obezbedila 50 miliona evra bespovratne pomoći i zajam Evropske investicione banke od 25 miliona evra. Na bugarskoj strani mi smo obezbedili grant, odnosno bespovratna sredstva u vrednosti od 33 miliona evra. Gasna veza u Srbiji je dužine 109 km, ukupna dužina dvosmernog gasovoda kroz obe države je 170 km, od Novog Iskara u blizini Sofije do Niša. Uz pomoć Evropske unije najavljena je izgradnja gasnog interkonektora sa Severnom Makedonijom.